Pa upravo već u aprilu mesecu počnemo da pričamo o prevenciji uboda krpelja, odnosno o merama kako postupiti kada se desi ubod krpelja u sezoni kada smo više izloženi ubodu krpelja u prirodi. Jesu krpelji aktivni tokom cele godine, ali je izloženost ljudi i boravak u prirodi izloženiji su od aprila do oktobra i onda se i registruje najveći broj uboda krpelja u periodu jesen, proleće, leto, jesen. Ono što je značajno, znači da pre boravka u prirodi se upotrebe repelenti protiv uboda krpelja, a može i način oblačenja da pomogne, bela odeća svetlih boja, da se pantalone stave u čarape, da se deci stavi kapa na glavu, da se podigne kragna, da se stavi košulja u pantalone, prosto zato što krpelji dođu, dospeju na odeću preko, znači sa trave, obično gde ih ima u senovitim mestima gde je krpelj, odnosno životinja ostavila krpelja, i prelazi na odeću i bez nekih osjećaj, čovek nema osjećaj da puzi, pošto ima jastučiće na ovim nogicama, i onda neosetno ide po koži i tamo gde nađe toplo mesto, obično se prikači ispod pazuha, kod dece može i na kosici, na glavici, na vratu, ispod dojki kod žena, u preponama, na leđima, u potkolenim jamama, znači bilo gde nađe toplo mesto, obično su to prevoji na telu. I prosto treba se uvek pregledavati posle boravka u prirodi, kada se vratite iz prirode, kako bi ga primetili odmah, dok se još nije duboko usisao svojom rilicom u kožu. Ukoliko je tek se prikačio na kožu, jako ga je lako odstraniti i to pincetom prići skroz blizu kože i obrnuti je i lagano povući. Jednog momenta se savjetovalo nekada davno da treba koristiti etar benzin, to nikako ne treba koristiti. Lak za nokte, neko stavlja gas, neko zejtin ulje, odnosno benzin ili etar. To ne treba nikako stavljati, jeste da to opije krpelja i da je on se opusti i lako se odstrani, međutim to doprinosi povraćanju sadržaja iz želuca krpelja u kome može da se nađe uzročnik virus ili bakterija, u ovom slučaju Borrelia burgdorferi, koju on povrati u kožu i tako inficira ukoliko je inficiran čoveka. Tako da nikako ne treba stavljati neka sredstva i najbolje je javiti se zdravstvenoj službi koji će to stručno uraditi, zdravstveni radnici, i posle vađenja krpelja staviti na belu podlogu da se vidi da li je u celini odstranjen, mesto uboda krpelja dezinfikovati. Upotreba antibiotika se ne savjetuje tek tako odmah, već se to mesto uboda prati narednih 30-35 dana i u slučaju pojave karakterističnog crvenila koje je jasno ograničeno, takozvana eritema migrans, i u slučaju pojave nekih simptoma, glavobolje, malaksalosti, temperature i te kožne promene, javiti se lekaru koji će uključiti tronedeljnu antibiotsku terapiju iz grupe tetraciklina dovoljno dugo i u dovoljnim dozama da se spreče komplikacije ako dođe do lanjske bolesti.